Prosimo ljudi. Muđo ovde. Danas igramo Fortnite, man! Došao u moj novi video. Kao što vidite, jer danas ću vam pokazati kako smo ja i moja dva prijatelja vinili 3 arenu sa 30 kilova. Pogledajte video do kraja, bacite like, subscribe. Ako želite nekada dođete da igrate Zone Wars u V-Bucks-e, hostam uglavnom skoro svaki dan, najčešće oko 8 ili 9 uveče. Uđite u moj Discord server, u opisu ćete imati link, tamo ću obaveštavati kad će biti live i sve ostalo. To je to, krenemo u video. Ma nije, nego na Discordu ti. Je bio aligator. Alo, to si dvojica na nama. Suvo sve. Ja bih te išao od mojih. To je heavy. Ja sam pušao. Ušao. Ja znam da se snađem, ja da znam da su retuši, ja znam da se vratim. Dođi gledaj, dođi na mene. I ja. Ja bazim, piši to mi skoj, piši. I ja, brate moj, krenem. I dođem bukvalno na 300 metra, nakon će ispred mene provali, ja brate. Valjda je tuda neka tekla reka i to će valjda veliki kršin da teče reka, znaš. Provali ja, brate. Dođi dobro, dođi dobro. Ono, one lijane, ono... Ubaksu, što? Ubaksan! Nisam, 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 sve trio na meni. Ne. Full boxe, full boxe. Pogubio se, brate. Brate, dominating malo sutra, druže. Dominating je iz oni meni. Imam kamer. Kome treba help? Ja sam se dekreko, ja sam se dekreko. Daj heal, mrzo, brzo. Imam 5 minja, 5 minja i medlist ima vam. Daj neki heal. Imam. To. Jo, ono se maci, ja se stekao. Kaš, kaš, daj neki heal, ima 6 minja. Pusti s kamer! Dva minija, bre! Dva minija i medmist! Ne, smaraj te! Šta će onda trahi? Ajme malo da probadamo sve ovako. Stoj! Idemo for clip, laganjeze. Pa lik vam je deep quiz. Sam da si ima materijala, bilo bi... Nije jedan camp, ali sam da ga nađem, da ga sprovedem kroz ulicu. Seri. O, ja reaknem to baje. Skupo sam ga. Pusti, pusti loot, pusti loot. Ne budi gijet. Leđe da onda je. Pusti kamer, pusti kamer. Trebao mi je med. Leđe, leđe, tako se. Tu, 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 a Branko. Drži. Daj, plavi. Mini, mini, mini. Plavi Marko Royce. Branko je stuzo onaj Thunder. Da. Daj mi leđe, daj mi, daj mi, daj mi leđe. Daj mi, daj mi ga. Daj, daj, daj. Nemoj da mi došlo. Ma ja probadam u gore. Evo ga! Na meni! Na tebi sam. Full boxem! Decem, umre sam, umre sam. Gora da onda baš sam gledam. Ma ćeš editati, rođa. Da, 43. Beš bi... 180! Ubi ga! Bože, oprosti. Rezi, rezi! De, de, de. Ne mogu, ne mogu. 20 konan tamo, konan, znači nema gdje. Aj, fejze. Pasi mu ga, GG fejze. Pasi mu ga, GG fejze. Ej, imamo onaj treasure map. Aj, pa brzo, dobiješ heal u kjega. Ja dobiješ heal u kjega? Ne. Ne. Mad mislim to. Daj da mu mad mislim, GG. Njemu, njemu kopio leti, buraz. Možeš bi, Branko. Evo iz ovog česta dobije možda. Ugliješ, čekaj će biti, ugliješ, čekaj će imamo sve ovo. Daj mi priču, daj mi priču, ej. Dođi traksi, ima jako puno luta, pa, ovdje. Kod ugliješ, ima ugliješ, ima puno luta.
I don't see anymore. I don't see anymore, guys. Ovaj neće da se odvalo spre, mi smo... Ima neko map, minije. Ja ću, stack, ja ću. Slika! Decem. Dobro, dođi, jem ti, meni isti, jem ti. Slika, iza nam je. Biću pomakar, jem. Drop sam shotgun. Bok sam, bul. Bra, legenda, bra. Kada je legenda, slušaj mi. Evo, dođi, jem ti, meni mislim te, stani, stani. Te meni mislim? Da. Ne, meni misliš mi. Šiton, on je smaro cijelo vreme spanine. Ima neko... Idemo, kamerite na hajci, to je to. S... Ima ih jako puno, više od vrata. Ti treba, još i ne treba, jer ti dođi iz Boga. Sto dobio. Kilom. Cak se pušite, dobio sto. 101, to je. Išu neki nabijaš. 114! Manca. Kakva tišina. Imaš big? Jesu, boksam. Desi. Tu net. Pre, moramo led gore, moramo led gore, odvalit će nas. Dođi. Da, dođi led gore, dođi. Ja sam lika odvalio 145, ne? Imaš stash? Ne. Može gdje idem here, da ono idem. Sto full boxam! 170! Znači, nije ni hito lika. Hito sam ga 170! Stop the cap! Bro, šta to odmah krije mi? Gdje sam? Zed, bak ja s tebe hito pisao na koros. Hej, iz home varde. Pick up my car, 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 guys. Gdje on je umra? Splash, da taj Ivan je špin. Sam se. No što im radi malo, molim ti dođi. Dođi, splashava imam puno. 116. Da? Kaži da teda nije imao. Ima, alo, vamo još jedan Ledger Thunder imao. Ajde, budu, ovdje imamo da budu pored nas. I ovaj ima Ledger Thunder. Ugdješa, brat, imam da dobro pađa loot. Brate, što nema late game kap ova je? Peć je za nas u... On je, brate, prošao sve u legi stranaca, on zna džungle, on zna svuda, brate. Džungle, moguće. Nemoj ga klipaš, imam da ti sada pojeći. Vi jedni i drugo gledit kurs. Me? Duo. Full piece, dead. Full piece, kaže Edita, bože, opras. 50. Blago, tebi imaš tijedi kvar. Sad pusat. Bakšu. Usreće mi ili 100 HP. Kom, play su mi tamo, ajde. Usro me! Razi me! Udigneš da znaš kako ga je. Da, da ga dignemo, ne znam više. Znaš kako ga je. Ugriješ, ugriješ, putri, čekaj ćemo na. Nemoj, nemoj! Zašto si takav? Zato, ti nekom kažeš što si takav, druži. On to da se pred 20 sekundi. Ovo, što je stakav? Full hype, full hype, full hype. Da, idemo da vidimo onim steskino. To, to doktore, to. Da postignemo svojka FN dominating in teore na mid. 40 kills. Evo, evo klikom, idem na njim. To, to, ne.
Na meni, na meni su, na meni su. Ja skivam. Nemoj, tikam od zuni. To ja pokupio. Ja. Neko me pokupio od iza, znate. Snika im je ovdje na pumpi, mada. Zato što neko je plešao budin zid i naštepo, toga ja bih gleda. Daj mi ovo. Evo vam 4 splasha ovdje hoćete. Nije oči. Negde materijala cijelo vreme igra. Pogušao da igra, zdaj predikljamo. Znaš da, daj, dubijemo nekog, bre, nemam loot. Dođi vam. Čekajte se, na meni? Na meni su! A dva tima, retardi, gdje ste bili? Evo vamo bench, fajtaju se, ako? Pa na meni su dva tima, gdje? Evo, ako, znači, lik kaže na meni su dva tima, on ide havera na njih, samo. Pa, a gdje ste vi? Ono sobie šokoladku kupila, gadina. Zjela sama šokoladku? A ja šu robiti? А що, мені її дивиться, як вона їде шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задоволена, блін, мені теж шоколад. Мені теж шоколад, я теж хочу шоколад. Дав. Ай, не сли, гуся. Два тима, на що сюди надо. Добре. Єбем я май. Де? Десять? Сто? Брате. Mogu se kladim da veliki ima... Ne! 80? 100? Krekam, gdje? On mi? Wildcat King? Šta da radim u ovoj situaciji? 0 meca imam! Ubijem jedva, to jedva ubijem. Šta da radim u ovoj situaciji? Zepti, da, miše, propala ljudi. Hvala, glup, ali nula pinga ima ruke, nema mi je. Bled, pa suga da jop, to je da te zajibao mnja, bled, končine kusov gavna tupovo, bled, švedska žirna, bled, 150 kg хуйня, сука, сдохни, бля, эта семья сдохнет, бля, дай-ка мне выиграть ебаную игру, блядь, сука, ты конченая, блядь. Я твою просто мать, блядь, зарежу, конченый ты кусок гниды, ебаный, блядь, ЧСВшная, сука, выблеская хуйня. Slušaj, slušaj. Gdje je taj što je bio van? U meni. 60? Dobro. On pisan. 100? Gdje je što? Bamo neki mnogo dobro, što je baš je dobro. Dobar, to vam pusti da se... Baš dobar. Dead? Dead. Ajmo, mali. Ostali smo na prilu, ne. Ajde mi dok debutamo. Ne doj na solo. Iskreno, reboot, reboot moramo. Tamo da... Prizovemo još ljudi da na meni? Ne, alo, debutam, ili ne? Ja fightam. A, Branko, što radiš da? A, idemo samo da izvikijamo celo. Evo ovdje. Da. Osta, smo je luo. Tamo nuzem njegov kje. Skeliramo se. Pišu pičku materi. A, jebe ti pičku. Ispod nosa su. Misliš? Tako bre. Ovdje skenirao si mi šta sad. Aj, ja vetim da je potom tek samo kao kao. Ajde, vetim. Sad. Sad. Uvaj, što se može. Stop. Mama, nije sad, znači da mi je u materu.